Poštovani gledaoci, dobrodošli. Moje ime je Ines, a vi pratite Iz iskustva. Uzori su nam poput svetionika, koji nas vode ka većim ciljevima i samopoštovanju. Oni su nam inspiracija koja nas pokreće i motiviše da ostvarimo svoje potencijale. Njihova postignuća, karakterne osobine i vrednosti učvršćuju našu veru u sopstvene sposobnosti i podstiču nas da hrabro koračamo napred. Kada se osvrnemo na život svojih uzora, osjećamo kao da i mi možemo učiniti isto. Ovog puta zanimalo nas je ko su bili uzori poznatima, a u nastavku emisije poslušajte njihove odgovore. Ja sam jako rano počeo da sviram, jer sam, pošto sam rođen u Trsteniku, u muzičku gimnaziju sam otišao za Niš. Niš, jako muzikalan grad, jako puno talenata ima i odmah smo tu nešto počeli sa bendovima, da birali pesme šta i kako. Kreneš sa Čolom, kreneš sa Indeksima, kreneš, ne znam da ću se setiti, onda kreneš malo na drugu stranu, onda slušamo i skidamo Beatlese, pa tako redom. Što se narodne muzike tiče, koja mi nije strana, naravno. Tomu, Tozovca, koga znam onako baš jako dugo i bio je izuzetno korektan prema meni, posvećen i u svim segmentima razgovora, kreirao mi neku sliku šta i kako treba voditi tu muzičku priču. Ja sam od uvek volela Cecu. Imam taj neki pesak u glasu i tako uvek volela sam, znaš, da pevam njene pesme. Sad, elem, pesme koje najviše volim i koje meni najviše prije, to su Brenine, a devojka, to jest žena, koju najviše poštujem i za koju sam rekla pre 6 godina, kad su si kao možda pričali da možda neće biti najveća zvezda, ja sam rekla vidjet ćete, ona će postati zato što je devojka koja uči, koja sluša, koja zna šta radi, a to je Aleksandra Prijović. Znači, ja skidam kapu toj devojci i sve pohvale za nju da je na takav način napravila toliku karijeru da ona ne mora više ništa snimati, napravila je mnogo veliki uspeh. Znači, za sada Aleksandra Prijović, zato što ima tu emociju, dama je pre svega, sa stavom, sa stilom, a ne mora da bude golišav i da sebe predstavlja u nekom drugom svetlu, da pokaže da šta može i šta ljudi u stvari generalno vole. Znači, nju su ljudi zavoleli po glasu i po pesmama. Znači, Aleksandra Prijović sada. Pa nama kao deci bili su svako muzički uzori, tada je i MTV dolazi u Srbiju, ti glavni lideri MTV-a, na prvom mjestu Michael Jackson, pošto smo se bavili takvom vrstom muzike, muzika i ples, ali nekako smo se prvenstveno, da se tako izrazim, ložili sami na sebe. I bio nam je, meni je, evo, kad sam imao 18-19 godina, kad sam pisao te pesme, đuskao po beogradskim diskotekama, meni su više oči bilo uprte u Gagija, Đoganija, tako, kao da smo se mi međusobno takmičili, to takmičenje iz diskoteka gde smo bili igrači, preneli smo i na estradu 90-ih, pa smo se onda takmičili ko će napraviti bolju pesmu, ko će da... I to je bila neka zdrava konkurencija koja nas je vukla napred, tako da, eto, to je to. Dragi moji, došli smo do kraja današnjeg druženja. Hvala vam na pažnji, pišite nam u komentarima ko su vaši uzori i pratite nas i dalje. Veliki pozdrav!